Posle pobede nad Partizanom i tri dana odmora, fudbaleri Vojvodine u četvrtak su nastavili sa treninzima. U fudbalskom centru Vojadin Boškov u Veterniku izostali su Siniša Saničanin, koji je dobio poziv za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, zatim Mirko Topić i Mladen Devetak, koji su pozvani u mladu reprezentaciju Srbije, kao i Dejan Zukić, koji je trenutno u sastavu U19 reprezentacije naše zemlje. Oni će se priključiti sa igračima tek sledeće nedelje, kada završe sa obavezama u nacionalnom timu, a do tada šef stručnog štaba Nenad Lalatović će sa ostalim igračima raditi na tome da ekipa što spremnije dočeka predstojeće izazove. Ono što ga svakako raduje jeste to što je pobeda nad Partizanom popravila i onako odličnu atmosferu u redovima crveno-belih. Gledam onako lepo, sa osmehom na licu, kažem još jedan put, bila je stvarno jedna fenomenalna utakmica, ja sam to rekao na konferenciji za štampu. Drago mi je što Vojvodina igra najlepše utakmice u ligi, drago mi je što je Vojvodina opet u vrhu srpskog futbala. Vojvodina, šta je sve pružila, zaslužuje da ima još koji bod više. Mogu da slobodno kažem, zaslužuje i da deli prvo mesto s Crnom zvezdom na način na koji igra, na način na koliko gola postiže po utakmicama, na način što igra na napadački futbal, modern futbal. I jednostavno, ako sad podvučemo crtu, Vojvodina, svaka utakmica Vojvodine je najlepša u ovih 5-6 kola, najinteresantnija bila, to mislim sa TSC 2-2, sa Čukarički 2-2, pa to mislim sa protiv Partizana, pa protiv Lučana 3-0, pa protiv Voždovca na Voždovcu 1-3 po Kruševcu. Znači, stvarno sam preponosan što sam trener ovim sjajnim momcima, koji su bukvalno sve ono što ja tražim u njih, oni to ispoštuju. I jednostavno, to je sve zasluga njihova, jer jednostavno, kad imate tako kvalitetne igrače kakvih imam ja, u fudbalu je najbitnije da imate koncentraciju i da ono što trener traži od vas, vi to ispunite. Možete da imate bilo kog trenera, ali ako nemate kvalitetne igrače, onda oni moje ideje ne mogu da sprovedu delo. Znači, sve zasluge pripadaju njima, oni su naši heroji, oni stvarno igraju jedan lep i modern fudbal, oni su sve jači kupa i sad kažem što naputci su prelepi. Je stvarno utakmica na Karađorđu bila jedna evropska protiv Partizana. Moram da kažem još jedan put, da mi je jako žao zbog Save Miloševića, jer je to jedan izvrstan stručnjak i moj veliki prijatelj, i žao mi je što je isključen i žao mi je što je podneo ostavku, jer smatram da je još mnogo toga dobrog mogao da donese Partizanu. Ali kažem još jedan, sad je došao Sale Stanović, njegov mesto, njemu želim, oni su moji prijatelji, njemu želim puno sreće u nastavku prvenstva i da razdrma Partizan i da Partizan počne da igra onako kako ih od to sadašnji trener to bude poželao. Osim u Superligi Srbije, Vojvodinu uskoro očekuje i nadmetanje u kvalifikacijama za Ligu Evrope, gde će se 24. septembra u trećem kolu sastati sa pobednikom meča između belgijskog Standarda i velškog Balatauna. O Standardu ne treba trošiti reći, to je 10 puta bio prvog Belgije, sa jednim velikim budžetom, da ima sjajne igrače, da ima mnogo igrača iz Francuske i nabrajam sad sve ostale, ima puno reprezentativaca. Znači, očekuje nas težak, jako težak meč, ali ono što da kažemo, oni još mnogo bolje igraju pred svojom publikom, jer poznato da Standard ima najbolju publiku u Belgiji, tako da ćemo igrati pred praznim tribinama i jednostavno nema razlog, mi tu nemo šta da izgubimo, igramo protiv velikana, protiv velikog kluba, sa velikom tradicijom, Vojvodina veliki klub sa velikom tradicijom, ukrtiće se dva dobra tima, svi očekuju da Vojvodina tamo nema šta da traži, tako da ja sam to već jednom sad kad sam pričao s igračima, momci od nas svi očekuju i svi misle ćemo ispasti. Znači, mi tamo, ako budemo napred rezultat, bit ćemo heroji i možemo da postanemo heroji, ja se apsolutno ne plašim ni jedne ekipe kad moj tim igra na ovaj način na koji sad trenutno igramo. Nemamo šta da izgubimo, otićemo tamo hrabro da se suprotstavimo jednoj velikoj ekipi Standarda. Ako ispademo, to će za mnogi biti očekivano. Za mene neće biti očekivano jer ja smatram da mi možemo da prođemo i da ćemo sve od sebe da opet obradujemo naše navijače i da se vratimo u naš Novi Sad kao pobednici iz Liježa. Vojvodina je na meču protiv Partizana pružila odličnu partiju i postigla 3 gola, a prvi pogodak je bio zasluga Miljana Vukadinovića, koji je još jednom pokazao da je izuzetno važan za igru crveno-belih. Pre svega bih želeo da čestitam svim saigračima i celom našem klubu na stvarno velikoj pobedi. Šta reći, ja to uzimam kao trofej da smo uzeli, zbog čega, jer smo uspeli treći put, da kažemo za redom, da pobedimo jedan od najvećih klubova na Balkanu uz Zvezdu. Tako da stvarno sve pohvale i verovatno smo još i dalje kao ja pod utiscima, jer smo ostvarili stvarno veliku pobedu, gubili smo dva puta smo uspeli da se vratimo i eto, šahmat smo doneli u 92. minutu, gde je po desnoj strani prošli Andrić i Zukić, koji je prelepo vratio povratni pas na Stojkovića, gde je Stojković stvarno stavio tačku na utakmicu.
jako uzbudljiva utakmica, gore, dole. Ja bih rekao da je možda preloman trenutak i moment te utakmice bio kada je Šuma bio isključen. Ne želim da budem ja taj koji će da govori da li je to zasluženo ili nije dobio crveni, ali eto, ovaj Partizan je ostao bez igrača manje, da kažemo skoro celo drugo poluvreme. Želio bih da dodam još nešto, a to je da stvarno svi igrači su verovali do zadnjeg minuta da ćemo uspeti da stignemo do tog gola za izjednačenje, ali eto, sreća prati hrabre, kao što kaže naš trener, i išli smo naproti sreći i dobili smo i taj treći pogodak, doduše ne dobili nego dali, ali dobili smo ta tri boda, jel? Tako da stvarno još jednom sve pohvale svih saigrača i naše kluba. Kao fudbaler Češke Mlade Boleslav, Vukadinović je već nastupao u kvalifikacijama za Ligu Evrope, pa ima iskustvo koje će mu sigurno mnogo značiti i u dresu Vojvodine. Lično ja se nadam da ću uspeti da doprinesem svoje iskustvo još iz Češke za našu utakmicu u Evropi. Sad što se tiče utakmice između, da kažemo, Velšana i Belgijanca, čekamo da vidimo ko će biti pobednik i da se pripremimo taktički, psihički i naravno fizički. Sigurno će biti naporno i teško trkati se sa takvim klubovima. To su klubovi koji igraju, da kažemo, svake godine evropski fudbal. Tako da čekamo da vidimo šta će uraditi. Ja sam uvek optimista, ja i kad sam dolazio ovde na početku, ja sam rekao da ću osvojiti kup sa Vojvodinom, što se na kraju i dogodilo, tako da ja se stvarno duboko nadam u sebi i verujem stvarno u ove igrače i verujem u trenera, u stručni štab, verujem u ovaj klub, da ništa nije nemoguće i da sa ovom našom željom kojom stvarno pokazujemo iz utakmice u utakmicu, mislim da, kažem opet, nije ništa nemoguće, izaći ćemo na teren, mislim da su šanse 50-50 i ako neko po meni smatra da je, ajde da kažemo da će standard proći, da su mnogo bolji i spremniji, ali ja kažem stvarno ništa nije nemoguće, mi isto imamo neki svoj kvalitet, imamo svoje ciljeve, vidjeli ste i sami da možemo da pobedimo i najveći klub na Balkanu kao što je Partizan, tako da ne vidim razlog da ne prođemo to treće kolo, ali kažem opet, jedna utakmica je u pitanju, daćemo svoj maksimum, borit ćemo se kao lavovi, potrudit ćemo se da izborimo naredno kolo. Fantastičnim golom u 89. minutu meča protiv Partizana svoj veliki povratak na teren obeležio je Bogdan Mladenović. On se potpuno oporavio od povrede koju je imao krajem prošle sezone, pa navijače Vojvodine svakako raduje to što će sa njim u timu stara dama biti još bolja nego ranije. Jako teška i turbulentna utakmica. Igrali smo dobro tokom čitave utakmice. Taj crveni karton se desio u prvom poluvremenu. Oni su poveli sa igračem manje. Iskreno ti kažem, znao sam i verovao sam da ćemo uspeti da okrenemo. Šef je napravio te izmene, ispostavilo se tako da smo mi doneli preokret i jako sam srećan zbog toga. Poput ostalih saigrača, i on sa nestrpljenjem očekuje nastup u kvalifikacijama za Ligu Evrope ove sezone. Pa iskreno, s obzirom da smo mogli da izvučemo Tottenham, Rostov, čini mi se, i Standard, čini mi se da smo prošli najbolje. Najbolje što smo mogli. Mislim da ova ekipa ima veliki kvalitet i naravno, mi svaku utakmicu idemo na pobedu, idemo tamo da se nadigravamo, da igramo fudbal, da pokažemo da možemo i mislim da možemo da prođemo tu utakmicu, iskreno. Vojvodina će u fudbalskom centru Vojadin Boškov trenirati do četvrtka naredne nedelje, kada će otputovati na pripreme na Zlatibor, odakle će se uputiti u Ivanjicu na meč protiv Javora.